Koliko je teško danas oformiti i sastaviti dobar klubski bend? Gde sve nastupaju? Ima li dovoljno svadbi, krštenja i veselja na kojima će nastupati klubski bendovi? Je li teško da budu svi na okupu? Pitam momke iz Miami benda, Stefan Denić. Poštovanje, Stefane, dobrodošao. Bolje vas našao. I Nemanju Stankovića, također Miami dobro band. Jutro, Nemanja, dobar dan. Dobro jutro i tebi. Hvala na pozivu. Evo, prvo moram da te pitam, je li teško danas oformiti i sastaviti dobar band? Čini se da imamo veliki broj pevača i oni koji sviraju neke instrumenta, zapravo kada treba da napravimo band, onda ne možemo da se sastavimo. Puno faktora tu utiče. Mm-hmm. Teško je stvarno naći dobru ekipu ljudi s kojima možeš da funkcionišaš i da delite isti vibe, istu viziju, tako da iz iskustva nekog jeste teško, onda kad nađeš dobru ekipu, treba je čuvati. Tako da. Dobro. Stefane, jel sada Miami band ima dobru ekipu? Koliko članova broji band i je li teško da se sastanete svi kad su probe u toku? Pa, ajde po redu. Ajde. Mislim da je sada ekipa potpuna i da je to kliknulo je to što treba. Nas je šest. U šest članova u bendu i da se sastanemo nije teško, volimo, tu je svega, družimo se malo, vidimo, gledamo šta možemo da poboljšamo, da unapredimo naš nastup da bi se dopalo publici. Dobro, vi ste klubski bend, to znači da nastupate po klubovima, ne samo u Beogradu, jel? Ne moramo da se fokusiramo na Beograd. Da. Nastupate i bili ste i na Primorju, čini mi se. Da, Crna Gora. Ove sezone, tako je. Srbija. Ali ste tu najviše. I bend koji svira proslave, je li tako? Da. I koliko je teško svirati nečiju proslavu, koliko je potrebno vremena ranije da odete i imate li neko ograničenje do koliko sati ostajete? Pa to se sve unapred ugovori. Mi odemo par sati pre da se odradi tonska proba i čekamo mladence, svaka svadba je neka priča za sebe, mislim svaka proslava. I zanimljivo je. Da postoji spisak pesama koji daju, da je zdravo, Stefane, dobrodošao, ovo su pesme koje... Mladenci imaju, da, svoje zahteve, neko želi ovo, neko želi ono, ali ispunjavamo mi sve njihove zahteve. Je li težak taj posao? Tako kad? Pa, jeste težak, ali volimo ga, tako da je nama. Snalazite se, aha. Nemanja, kada Miami band možemo od vas da očekujemo pesmu? Kada možemo da očekujemo spot? Jel se na tome radi? Radi se uveliko. Koliko je teško izabrati dobru pesmu? Uf, to je sad da. Pesma, onako imamo par opcija, ali čekamo da pesma bude Miami vibe i da dobijemo ono što ne žurimo, jer hiperprodukcija se štanca i pesama ima brdo i dobrih i starih. Ima to tako da na putu je vreme, da kažem, optimalno, ne znam, ali nek bude u narednih godinu dana će sigurno da izađe nešto... Dobro, u Miami stilu, je li tako? Aha, mora Miami da bude tako, da bude cela atmosfera, to ljudi osjeti na nastupu, sve ima neka posebna energija, tako da i pesmu čekamo da bude to. Da bude autentična. Jel se, Stefane, svi pitaju kada je reč o pesmi, svi članovi benda ili postoji neko kao, na primjer, evo ti, koji pevaš, da možeš ti da kažeš, ljudi, ovo je naša pesma. Jel se desi da, na primjer, Nemanja kaže, jao, pa sad, daj da sačekamo još malo? Ja volim i da čujem i tuđa mišljenje celog benda, naravno da znači. Jeste da ja treba da je otpevam, ali i treba da legne meni, ali svakako pitaju se svi članovi benda. Da. Je li imaš neku svoju omiljenu pesmu ili neku vašu muzičku numeru po kojoj ste prepoznatljivi i koju izvodite drugačije od drugih bendova? Pa, generalno mi se trudimo da sve što izvedemo bude nešto drugačije na naš način. Sad nešto specijalno nema konkretno što se mene tiče. A šta tebi leži konkretno? Leže više narodnjaci, zabavnjaci? Više zabavnjaci, da. Više zabavnjaci, ali... Svirate se. Se desilo da neko traži pesmu, a da ne možete da se setite kako ide i onda ukucamo na... Desi se, ali da. Više da neće se setiti. Hvala Bogu, tehnologija. Postoji tehnologija, da. Postoji, pa onda samo uđemo i istražimo kako. Da.
Nemanja, htjela sam da pitam da li je vaše sada angažovanje u Miami bandu jedini posao koji radite ili jedini, je li tako? Meni je to full time posao i svi mi gledamo da se totalno posvetimo u smislu proba, generalno naše kontakta, jer mi provodimo zajedno jako puno vremena, kao da smo porodica, putujemo. Tako da mislim da je dobro što većina nas ovo radi kao glavni posao, jedini, i možemo svu energiju koju imamo da iznesemo. Uložite u to, jel može od ovog posla se živi? Može od svakog posla. Ako si dobar proizvod i daješ dobar proizvod, mislim da nema zime, a ovdje je to super. Dobro. Ne žalimo. Pa koji nastup pamtite? Možete neki da izdvojite? Mogu. Arena ove godine, ali smo proslavu Erste banke, ne znam, Bajaga, još par umetnika. To je bio onako dobar osjećaj zbog količine ljudi. Onda što veći broj ljudi ima nekih intimnih klubova ili gde bude atmosfera, znaš, samo vjerojatno kad odeš negdje u grad, samo se desi. Tako da neki klubovi, ja volim nacionalnu klasu, ali u suštini ta arena je ono kao highlight. Da. Kad se izađe tamo i vidi se ona količina ljudi, to nekako da posebnu energiju. Jeste. Stefane, koji bi ti nastup izdvojio ili se slažeš sa kolegama? Slažem se, arena je bila onako nešto što je... Je li svaki band i svaki muzičar u svojoj karijeri sanja jednu punu arenu? Pa mislim da da. Mislim da da. I stvarno je dobar osjećaj i eto, želim svima. Stefane, ako ja, na primjer, sada pravim neku proslavu, šta je danas, 2. oktobar, i zovem vas i kažem, momci, jeste slobodni, ne sad bez veze i urgencije, kažem, momci, jeste slobodni sljedeći vikend, je li bi to bilo kasno da zovem? Prekasno. Kasno je godinu dana. Stvarno? Eto. Da, puni smo što se tiče datuma, tako da treba unapred, pogotovo sad vrijeme posle korone i ljudi prave proslave koje su im ostale da ispune, tako da godinu dana je neki optimalan period da se zove, da se uhvati neki datum. Da, dobro. Eto, vidite, godinu dana. Gde ste najduže putovali kada je reč o nekoj proslavi? Koja je bila destinacija? Mislim da je Sarajevo, ali tako beš ono? Pa dobro, smo puno putovali, ali smo skoro imali nešto, smo išli iz Crne Gore, pa u Makedoniju, ali preko Kosova, preko Albanije, tu smo putovali bukvalno 2 dana. Tako imamo neke te ekskurzije, kada nam je loša organizacija, ali tu smo u suštini Bosna, Hrvatska, Crna Gora, Makedonije, to je to, ne? Da. Čekamo sad neku Švajcarsku i to je to u suštini. Znači, svi članovi benda imaju samo posao koji je vezano za vaš bend? Ili ima neko ko... Ali dobro, nema... Ima ih, što imaju još neke posle sa strane, ali... Dobro, da, ali je fokus na bendu. Da. Dobro, znači pesmu novu možemo da očekujemo za... Evo, sad ste ovdje uživo obećali za godinu dana, ali tako? Pa i manje. Možda i manje. Dali smo, da, malo duži dok... To je neki baš... Možda se desi 3, 2, bit će super, ali... Ali već neke pesme imate u planu? Pa... Slušamo pesmu. Koliko je teško da se izabere dobra pesma? Mnogo je teško da se izabere pesma. Najlakše je da se snimi, ali dok se to nađe, taj neki pečat koji nas... Nekako predstavlja Miami. Da, koji predstavlja Miami. Zapravo idete u tom fazonu i stilu Miami pesma. Tako je. Tako je, ali da se svidi publici, da to bude... Da, to bude za sve dobro. Koliko proba imate nedeljno? Kad se sastajete, jel to bude normalno muzičarima i uvek večernji termin, jel? Vi teško ustaču. Da, uvek je uvek. Pa imamo jednom nedeljno probe. To je minimum. Po par sati, da. Dobro. Pa imamo 3 svirke obično preko nedelje i onda proba i to je... Dobro. Gde možemo u Beogradu da vas čujemo? Da ne otkrivamo ili da otkrivamo? U nacionalnoj klasi... u komitetu. Dobro, tu ste. Temperament, tako, tu su, u gradu klubu je Novi Sad. Da, vi ste pre svega klubski band. Mnogo hvala što ste bili naši gosti. Hvala vama. Nemanja Stanković i Stefan Denić, hvala. Zbunjeni Stefan Denić, da. Probuđeni, da, verovatno si imao probu kasno sinoć, pa se malo muzičari teško bude, ali nema veze, kada bude nova pesma, probudite se malo ranije. Hvala mnogo što ste bili naši gosti. Hvala.